Ajde da promenimo temu. Naprimjer, možemo da pričamo o lizalicama. Pogledaj koliko ih ima. Blago meni. Eto, opet si imala sreće. Čestitam. Hvala, ali u tvojim rečima uopšte nema iskrenosti. Predamnom je težak zadatak. Kako da ukrasim lizalicama svoju tortu? Ništa mi ne pada na pamet. O, imam ideju. Veruj mi, bit će super. Šta se dešava? Prestani da bacaš štapiće u mene. Mary, jel me čuješ? Stani. Izvini, morala sam da sklonim sve suvišno. Skloni čekić, plašiš me? Zašto udaraš lizalice? Mary, smiri se, molim te. Ne razumeš ništa, imam plan. Moram da ga ispunim. Odlično, sad mogu sipati to sve direktno na tortu. Mislim da izgleda super. To je odlična ideja, zar ne? Takvu tortu ću rado probati. Izgleda prelepo. Miriše još bolje. To je savršena kombinacija lepote i ukusa. Šta je to? Suzy, još uvek vičeš? Odavno si trebala da se smiriš i da dođeš sebi. Šta to radiš, Mary? O, hvala na torti.